Umeđu vremenu u studiju nam se pridružio jedan gospodin. U pitanju je Boro Stefan, muzičar, autor i tekstopisac, i ovom prilikom njemu želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dobro jutro, gospodine Boro. Mi smo se vidjeli možda pre nekih dva meseca. Vreme je brzo prošlo i mnogo toga nije rečeno. Da, da. Pa, moj život je inače bio takva je putanja da se dosta toga događalo i jako interesantne stvari je bilo. Da, vi ste poreklom iz Mostara, ja jel tako? I odrastali ste u veoma turbulentnim vremenima. Da, ja sam rođeni Mostarac. Živio sam preratne situacije dole, znači, u principu znaju me, sportom sam se bavio dugo, boksom. Mostarci me znaju kao boksera više nego kao... Kasnije sam pred sami rat negdje se malo više aktivirao muzički, snimao sam te albume i tako, radio sam u Sarajevu, radio sam u Mostaru neke snimke, i kad sam došao u Beograd, posljeratne situacije, silom prilika, onda sam snimio za Jugodisk ovdje album jedan, i poslije toga nove pjesme sam pravio i sad imam i nove neke, pišem sam tekstove, muziku, radim po tom pitanju, uzdižem se i imam svoj privatni studio. Da, otkud to da jedan muzičar, tekstopisac, jedan muzički talent je imao istoriju u boksu? Kako ste krenuli i zašto baš da, boks? Da, kažem nešto, ja kao klinac u Mostaru je bilo u to vrijeme uvijek bilo oni koji su bili jaki, puni sebe, pa su maltretirali na mlađe klince i tako. Ja sjećam da natjerate, recimo, donesi mi pare, donesi mi... Sjećam se jednom da sam goluba ujak ukrao jednostavno od straha, pa sam dao i tako. Onda sam imao želju jednostavno da se uzdignem. U komšiluku sam imao jednog prijatelj smo bili, mnogo je stariji od mene bio, ali je bio vrhunski bokser. Iza zgrade dok je on trenirao tako, jedne prilike nije imao nikoga pored sebe, pa je onda počeo malo sa mnom. Tako. Ja pošto sam bio plašljiv, čim bi bježao od njega, on bi me optrčao me i onda bi me jako udarao i kaže, kad god bježeš, udaraš te jako. Znači, morao sam da prihvatim borbu, da bi me kao otvorenom kravicom udarao. I 12, u 13. godini sam bio tada, radio sam, redovno sam odlazio i dolazio kući i krvavi i od batina i sve to, ali želja da stanem na noge, da imam tu sigurnost to i da se revanširam nekim koji su me maltretirali kao dete. Ostvario sam to, postigao sam, me komšija odveo u bokserski klub gdje sam se pokazao kao dobar i tako je krenulo. U Mostaru sam imao meč, jedan boksao sam sa Markom Marijom koji je bio tada republički prvak, državni prvak. I taj sam meč, znači mislim da je ceo Mostar imao sam osjećaj bio tu, taj sam meč dobio i to je krenulo tako. Inače u Mostaru ako izgubiš to ti je bolje se čekićem u glavu udari nego jer ne možeš opstati onda, moraš samo da izađeš iz Mostara jer ne bi mogao od komentara, sramotno bi bilo i bojao sam samo da ne padnem. Čak pred samim meč sam imao neki strah, ne od batina, nego da ne padnem pred svojom publikom i tako. Međutim, eto, prošao sam, bila je jedna od najboljih borbi, bila je krvava borba i dobio sam tu borbu. Što je interesantno, kad sam došao kući, ja sam s babom i dedom živio, pošto mi je mami brat poginuo u saobraćajnoj nesreći. I pokojni deda bi uvijek govorio, vidi ga isti ja dok sam trenirao, manijački sam trenirao. Međutim, kad sam došao na večer posle meča, ja sam sad bio izudaran modar. On kaže, baba, kaže, pakuj ga, kaže, goni ga materi, kaže, da ide tamo, da ga ne vide komšija. Međutim, baba kaže, neka ga, kaže, nek ostane, pa ćemo sutra, izutra, Mirko, neće niko vidjeti. Međutim, on je čitao tu dnevnu štampu stalno i ja vidim, nikome ne budi, kad sam sišao dole, puna kuća. U nas je mentalitet bio takav, ljudi su dolazili, kafenisali, obilazili se, bila je ta toplina među ljudima. I onda on kaže, vidi ga isti deda, dođi po ljubi dedu, jer ja vidim naslov, najbolja borba i šta ja znam sve ovo, imam sve dnevne novine te čitao i tako. Dobro, to je sigurno nešto što je obeležilo jedan period kada ste vi odrastali. Da, to je recimo jedan period, eto, odatle sam krenuo i imao sam i mečeva i trenirao sam, baš sam volio taj sport. Ali, uvijek sam imao, sviruckao sam gitaru pomalo i tako, i onda sam počeo, neku grupu sam imao i onda smo počeli da sviramo. Te igranke, to je popularno bilo, ti derneci po selima. I okrenuo sam se više muzici, znam u Slavonskom Brodu kad sam imao meč. Već sam počeo da razmišljam, šta ja znam, razmišljam
primaš batine, daje sve to, fino je i štampa i to te nosi u početku. A onda krenula je muzika i opredijelio sam se za muziku onda kasnije. Mada sam radio kao trener do pred sami rat. Bio je mostarski klub i tako. Da, kada već... Da. Kada pričamo o muzici, to je bio jedan tranzitni deo u vašem životu kada ste iz Mostara krenuli putem Beograda i napisali ste par emotivnih pesama. Kao što ste rekli, veliki ste motivaci pored toga što ste trenirali. Evo jedna pesma, Ti se vrati. Nadam se da ćemo imati priliku iz režije da čujemo i dok razgovaramo. Šta vas je navelo? Ja sam imao jedan, da kažem, problem životni. Ušao sam brzinski u jedan brak, tako je to krenulo. Teže mi je bio moment, recimo stalno sam pratio televiziju kad sam bio u Beograd, kad sam došao posle ratišta tog i to. Pa sam pratio, kažu, granata pala u Mostaru, ono, stalno sam strahovao i onda znao sam, recimo, ako ga neko udari, ne može zovnuti tata, da zove tata, nego mora mama i šta ja znam. U tim momentima neki sam razmišljao i bio sam stalno u opterećenju kako će da preživi, kako će da pregura. Jer ljudi su jednostavno ginuli, dešavalo se i tako. A onda mi je pričao kad je vodu nosio, pa puca se granate, padaju. Bio je zafrkan život, mislim, dosta nezgodan tada. Ne samo po njega, nego po svakoga u Mostaru, gorilo je sve. I dalje vas pratite neke emocije i slike? Pa da vam kažem, ja to preživljavam, dosta toga nosim u sebi. Pogodi vas, recimo, ja sam stano sasvim, nisam bio... I dok sam bio u toj nekoj žiži interesovanja i tako, nisam bio ono da kompleksi mi udare, da skroman sam bio, društvo nikad nisam menio. Govorili smo za jednog drugara, kao šta će ti, on nije on tvoj nivo i tako, ko je sa mnom dobar, dobar je, ko nije dobar, nije dobar i tako. Nikad nisam se dizao, uzdizao i tako. Ali onaj, kad je ratna situacija bila, mnogi su me pozdravljali i tako. Kad sam zovno jednog čovjeka s kojim sam bio, obio sam malo te neko brat sa njim. I stalno me pozdravio. Međutim, kad sam ga nazvao, on kaže, ja sam zbunjen, kaže, evo ti ženu moju. I ja sam odmah shvatio šta je, kažem, ja izvinjavam se, pogrešio sam i tako. Da. E te stvari nekako dotaknu. Dok ja, recimo, kakav sam uvijek bi stao i dole dok sam bio, uvijek sam štitio, recimo, u Mostaru gdje smo mi bili, nikoga nije, ni muslimana, ni Hrvata krenuo. Nema šanse da ga pipne ili da nešto. A bilo je naznaka neki, međutim, komšće, ja, takvi smo bili, nismo dali. I onda pričao sam prošli put, te neistine neke koje se iznose, to vas recimo pogodi i poremeti. Ali u principu, ono kako kažu, najvažnije je glavu izvući, živa glava opet. Da. I kad izgubiš sve, nije lako, ali opet nekako. Ja sam recimo pregurao te neke stvari, a to što kažete ostane nešto što je uvijek u vama, što vam misli dolaze, slike se stvaraju i nehtijući i tako. Da, ali vi ste i pored toga i dalje ostali na neki način pozitivni i nastavili ste sa vašim radom. Također napisali ste jednu lepu pesmu pod nazivom Limunada. Delo je kao neko osveženje, jel tako? Pa to je, znate šta, to je bilo na Zezanci, ono, imao sam jednu devojku koja je kao... Možemo i čuti najvjerovatnije kao i ovu prošlo, ali nastavite, molim vas. Pa kad vidim, ono, većinom, ono, kao nisam ja, ne mogu ja ovo, ne mogu ja ono. U ono vreme je bilo kao odana, vjerna i poštena po svim pitanjima. Znači, u brak kao ulazi se i šta ja znam. Barem naša sredina, ta dole je takva. Sad je već, više niko te ne pita, ništa. Ja sam tako na zezanje napisao to, kao spremiš tu limonadu, kažeš tebi je spas. Da, evo možemo i čuti par reči. Srce slabo, ne može izdržat to. Što te mazim, mazim ja. Opet je posvećeno. Sve su posvećene. Da li su posvećene to jednoj osobi? Ne, ima više osoba, da. Znači, bilo je više takvih priča. Da. A zašto baš limunada? Šta to predstavlja? Limunada je kao, eto, ono, ako ti pozli od poljubca, od dodira, od moje ljubavi i tako, kaže, obostrana ljubav, srce ne razara, samo bol i patnja. Pokaže da me voliš i tako. I onda to je ono, kao spremiš ti limonadu, kaže što je bio spas. Da li vam je ljubav bila uzvraćena? Pa jeste. Imao sam, da kažem iskreno, odnak u takvoj sredini kad odraste, to je gradiš, odnosno na Beograd i tako.
da štampa piše o ovom, a kada se ima televizija, radio stanice i tako, onda ste na udaru, da kažem tako. Onda nije problem ni devojke to, a imao sam jako fini devojaka, imao sam i pisao sam pesme prema zasluzi. Kad je neko, kako sam rekao prošli put, dobar, napišem onako kako treba, ako nije, uvijek istinu sam pisao. Kako su ljudi, da li su imali neke predrasude prema vama kada ste došli u Beograd? Ljudi su uvijek puni predrasuda. Kada kaže dolazite iz Mostara, da li oni počnu nekako da se zamišljeno bilo, ja sam, vama? Pričao sam prošli put, ja sam sa izrešetanim autom došao tu sa zastavom, onaj. Jedva smo prošli, izašli za prvo sam u Kotor, pa iz Kotora poslije za Srbiju i tako. Znate kako, ja recimo kad sam svirao po Beogradu, pa sam imao situacija da ljudi vole da provociraju i tako. Međutim, šta ja znam, ja s ljudima kad se upoznam i to što sam ja peo nekako je leglo ljudima, lako sam nalazio taj put, da kažem, dobar, komunikaciju dobru i prihvaćen sam, ne mogu reći. Ja sam jedno od pesama, par pesama se vrtilo što sam za Jugodisk snimio i dobar sam prijem imao, recimo, imao sam drugareve, nove spomenare, pa sam i sa njima sarađivao malo, budem, družili smo se i to, ali ne mogu reći, mislim, prihvaćen sam, nisam imao nikakve probleme, niti, barem ja, ne znam za druge, ali mislim da je Beograd izuzetna sredina i stvarno ja mogu samo biti presrećan što sam došao u Beograd. Beograd je inače svima otvara vrat i sve prima. Nema, mislim, nikakvog da neko nekoga gleda ovako ili onako, bilo da je nacionalnost pitanje, bilo šta. Beograd je veličina koja, mislim, poznata u svijetu, a ne. Tako da znam, iz Mostara i Sarajeva i to, vi znate, ima tu pevača koji su izbili i postali zvezde, a dole nisu bile tolike zvezde. Bile su lokalnog tipa i tako. Sa kojim pevačima, umjetnicima ste vi sarađivali, za koje naši gledalci... Da vam kažem nešto, ja sam od snimatelja radio sa Nikolom Borotom, a družio sam se, recimo, ajde, ne volim to da ispane sad neko hvalenje, ali igrom slučaje, ja sam sa Željkom Samadžićem izuzetno dobar i družili smo se i, mislim, znali smo se i tako. Većinom ja kad bi imao meč, Želja je bio broj jedan dole i on je, recimo, kad peva grupa Rondo je bila, ja znam, posle meča u Metkoviću sam imao jedan meč sa Dambićom jednim i dobio sam taj meč. I kad sam došao u tu, bila je hotel Mostar, bašta je velika bašta, uvijek puna bila. Ja kad bi došao, kad prođem, vidim, oni se dogovaraju, jer sam sa svima dobar bio. To je izuzetna raja bila. Ja sjednem, onda oni najave, eto, kao, za našu dušu, a i za vašu, kaže, zamolio bi kao da Boro Stefanović izađe da otpiva nešto za nas i tako. Uvijek je bio velik i te najavi, ta blizina, ta toplina, to više ne postoji. I onda ja izađem, otpivam koju pesmu i tako. Ljudi su se znali manje više, pogotovo ta mostarska raja, i bili su dobro bliski. I Mostar je jedan predivan grad. Žao mi je što se dosta toga izmenilo, više nije to što je. Nema dole više šaka Srba, ima, nema. Promenilo se sve jednostavno. Da, i možda će se još i menjati. A prije nego što čujemo posljednju vašu pesmu, kao i malo pre, jer vreme prolazi brzo, od čega vam je auto bio izrešetan kada ste dolazili u Beograd? Pa kad sam išao kroz Gacko, kad sam prolazio u toj deonici, iza jedne krivine su zapucali na mene i bio jedan drugar sa mnom. Sva šoferka, sve auto bilo izrešetano. Ali eto, imao sam sreću da nismo nešto ozlijeđeni, ni ja, ni on bili, ali gdje smo gosti stali kad smo išli prema Kotoru dole, uvijek bi se iskupilo oko auta, gledali su i tako. A inače i ranije, ja kad sam vozio, recimo, Srbi su držali Mostar. Jedno vrijeme. Mostar je prodat, to je ta priča. Ja sam, recimo, jednu ploču limenu debelu stavio, pošto sam radio na radiostanici ratnoj, toj srpskoj, mostarskoj, i onda tu ploču stavim kad idem, recimo, to je Mostar je u Kotlini, sad magistralni put ima i samo snajperi, nema, gađaju, šibaju ili šibaju. I onda sam stavio tu ploču, kad vozim okrenu uvijek prema toj strani, kad pucaju, samo čuješ kad ono tjum, udari. I tako sam, kad idem u suprotnom smjeru, samo prebasim ploču. Jako je rizično bilo,
Prvi 7-10 dana me ufatio i mene strah i sve ufati. Ali poslije kad sam već onaj, dešavalo se, izginu ljudi pa onda se sahranjuju ispod trešnje, nemaš ti više mogućnosti nego... A ona onda to ostavi trag na psihu i onda vidiš šta je život. Ja sam mislio to će proći, ono, bratstvo, jedinstvo. Ja sam, tako sam odgojen, gledam čovjeka kao čovjeka kakav ja, nije važno. I da mi je brat, ako ne valja, ne valja. I, ovaj, i onda sam vidio kad sam te komšće 6-7 nije stradalo bilo, onda vidiš ozbiljno šta je rat i kako je rat. Eto, mislio sam bit će kratko, međutim on je trajao eto 4 godine. Da. Dobre, dobro da je to, to je sada istorija. Da, ovaj, to je priča posebna. Ne, ne ponovilo se što znaju generacije starije od mene, da, da, da budem veoma direktan i iskren. A, narod, mislim, tu nije ni odigrao neku ulogu, narod, ovi gore to odigraju. Narod je, ja znam, ovaj, kad sam bio dole, to sam se iznenadio, Hrvatica me jedna zovnula, dobri smo jako bili, bliski smo bili, kaže, uzmi dete, kaže, beži iz Mostara, kaže, nemoj slučajno reći da sam ti ja rekla, ubili bi me. Ja kažem, u čemu je stvar, kaže, idi, gori će Mostar. Ja kažem, hvala ti, kažem, ali ne mogu ja to uraditi, neću sa kućnog praga da ide, nema te šanse. Međutim, jedan poslije toga musliman zove, dobar mi prijatelj, bio on je izmješanog braka, kaže, uzmi dete, kaže, poslušaj me, kaže, izlazi. Međutim, ja nisam, vidio sam, svi ste u komšiluku ste naoružani muslimani, svi su bili naoružani. Onda sam i ja organizovao, otišao sam u sjeverni logor, tamo uzeo sam naoružanje i tako. I rekao sam, neću ni uniform, ništa, ali ću ostati. Ako treba da ginem, ginuću pred svojom kućom, na svom kućnom pragu i tako. I onda sam balansirao jedno vrijeme, bila je napeta situacija, onda sam ja skinuo automat, jednom je zijadu i komši. Skino i dao, evo, ja ne biti, evo, ti drži stražu, pa ćemo zajednički držati tako, valjda će stati ovo. Međutim, kako su ljudi ginuli, onda je to puklo, svak na svoju stranu, svak svom jatu, što kažu i tako. Ali posle svake zime i pre svakog leta stiže nam proleće, jel tako? Upravo tako. Da, proleće da. Koje također, evo, za sam kraj možemo žene, da čujemo da. Ovaj, pre samog kraja, pre nego što se pozdravimo. Odakle sad proleće? Da li i to neka asocijacija? Ja sam se, razvio u proleće. To mi je bio neki pečat koji me onako na bolan način udario i tako. Yes. I to sve što se je dešavalo, volio sam stvarno ženu. I sam tekst govori sve. Čitav, svaka pesma je jedna priča koja je izuzetno razumna i nema... Jasno, jasno. Ovo je Ti se vrati. Ovo je Ti se vrati. Možda proleće ima neku, možda postoji nekih tehničkih problema, ali u svakom slučaju vi ste se razveli na proleće. Da, i onda svaka i odatle... pesma je vezana emocija. Mislim, ono, kako sam osjećao ja u momentu kad mi nabru emocija, tada pravim pišnu pesmu. Ima i pesma na Ivku gdje govori o ženi koja je koja godinama vara muža i šta ja znam. I ima, ja i kritikujem i hvalim. Znači, prema zaslužu. Da. Gospodine Boro, meni je bilo veliko zadovoljstvo što ste ponovo došli kod nas na Happy Televiziju, naš studio. Možemo opet u narednom nekom periodu računati na vaše gostovanje i da čujemo još priča koje nemamo vremena da čujemo od vas. Šta kažete? Ja se vama zahvaljujem. U svakom slučaju uvijek sam raspoložen. Pa ćemo se vidjeti. Nadam se. Mnogo vam hvala. Bio je to gospodin Boro Stefan.